poštovani roditelji, kolege, dobro večer. Želim da vas pozdravim ispred organizacije Prijatelja dece. Znate da je ovo jedna posebna nedelja. Draga deco, kome je posvećena ova nedelja? Tako je, dečija nedelja posvećena vama. Čitave ove nedelje u organizaciji naše organizacije Prijatelja dece je bilo aktivnosti u našem gradu. Sve institucije koje se bave decom na posredan ili neposredan način uključile su se u obeležavanje dečije nedelje. U našoj školi desit će se nešto zaista posebno i vrlo zanimljivo. Mi ćemo imati jedan javni čas fizičkog vaspitanja. Imaćemo igre, ukupno 5 igara. U svakoj igara učestvuju ravnopravno i deca i roditelji, ali i mi, njihove učiteljice. Sve ovo organizovane su učiteljice koje rade u ovoj školi i nastavnica Maja Ignatović sa učenicama 8. razreda. A da sad predstavim učiteljice koje su to organizovale, idemo redom: Svetlana Ćirković, Natalija Stanković, Aleksandra Jovanović, Snežana Aleksić, Divna Viranović, Sanja Stojanović i ja. Pozivam vas da se družimo, da navijamo za svoju decu, za našu zajedničku decu i da damo sve od sebe. Čuli ste, u pobedi se ne treba gorditi, u porazu ne treba tugovati. Svaki novi dan je nova prilika. Roditelji, hvala vam beskrajno što ste sačuvali deo deteta u sebi i što ste uvek tu da nam izađete u susret, da nam pomognete, da nas podržite. Nama vaša pomoć i saradnja beskrajno znači. Hvala kolegama koji su došli i hvala direktoru škole koji nam je svesrdno pomagao u realizaciji čitave ove manifestacije, odnosno ovog javnog.